Gost novog izdanja emisije Agročas je Filip Darijević, agronom sa Matijević Agrara. Sa njim smo pričali o aktuelnim ratarskim temama. Mi smo imali rekordno niske padavine u aprilu i maju mesecu. U momentu kada smo sejali kukuruz i kada je kukuruz trebao da niče, onda je tu došlo do nekih količina padavina u junu, julu mesecu, neki, da kažemo, prosečne dovoljne količine, međutim, opet sve to nije bilo dovoljno da bi moglo kukuruz dovoljno da oplodi, da razvije rod i znači samo zrno. Ne očekujemo uopšte neke rekordne prinose, čak se plašimo da će biti na granici rentabilnosti. Pratite Agročas subotom od 17 i nedeljom od 14 časova.